Dođi da spremamo ispite, ali molim te, ovog puta bez dodirivanja. Ponesi papagaja, bit će ti neprijatnije pred njim nešto da pokušaš, a i reći će te mami da ništa nisi učio kad se vratite u dom. Naučit ćemo i papagaja jednu lekciju sa nama. Sedećemo jedno preko puta drugog. Tako je najbolje. Bez oštrih pogleda. Smem ja nekad da napravim grešku? Načinim robinjom teorija i definicija. Bez tupih fokusiranja. Bez lampi i svećica. Sijalicu imam, izbeljuje tepihe, možemo pročitati svaku reč iako smo kratkovidi. Muziku nećemo da sviramo. Pustit ćemo Vivaldija. To je, sakrila sam Deep House ploče u drugu fioku. One su afrodizijak za mentalni rad. Bez fokusiranja, bez kratkih pogleda. Smem ja nešto da pogrešim? Raspori me. Rasporimo ove logaritme. Rasporimo ove radove nesavremenika. Dođi da spremamo ispite. Znam da je ispitni rok daleko, ali znaš šta se desi kad ne počnemo da učimo na vreme. Zato ovaj put bez paganskih igara zasiti se nekad samo akademskim. Meni nije potrebna tvoja paganština. Ja uopšte ne razmišljam o tome. Moram da završim fakultet. Baka me stalno zapitkuje. Nemam srca da je slažem, stara je. Pomisli na moju baku kad poželiš da me dodirneš.